i gospodo, glavom i bradom, gospodin NBS1, Aljoša Milenković. Hvala i dobroveče. Dobrodošli u treću po redu epizodu serijala Može biti samo jedan, prvi pravi srpski reality show program. Ukratko ću vas podsjetiti šta se dešavalo prethodne dve epizode. U sedam gradova u Srbiji, među 2997 kandidata koji su se prijavili za učestvovanje u ovom show programu, izabrali smo 20 najboljih. Njih 20 smo poveli u kamp za obuku žandarmerije Jasenovo, koji se nalazi na planini Zlatibor. Kako je to izgledalo? Kroz kakve su oni dileme prolazili? Šta ih je sve mučilo? Vidjet ćemo tokom narednih 40 minuta vi i mi ovde u studiju BK Televizije, naši gosti iz Policijske akademije i naravno naši gosti koji su se prijavili za gostovanje putem interneta. Pa da vidimo kako je bilo u Jasenovu. September 21. dan početka obuke finalista reality show programa Može biti samo jedan je stigao. Tačno u 10 časova morali su da dođu u BK televiziju. Najpre da potpišu ugovor kojim se obavezuju na ćutanje o dešavanjima tokom MBS1, kao i da dobrovoljno pristupaju obuci. U dogovoreno vreme pojavilo se 19 kandidata. Čekala se još Maja Lukić iz Šapca. Autobus je čekao standardnih 15 minuta. Maja se nije pojavila, a ekipa je morala da krene. Kada su se naši takmičari vozili ka Jasenovu, na 4 km od centra za obuku, instruktori žandarmerije su im pripremali iznenađenje. Zasedu. Jela koja pada na put, eksplozija pored autobusa, pucnje iz puškomitraljeza. To će biti dobrodošlica takmičarima. Za to vreme, u autobusu je opuštena atmosfera. Evo, na 4 km od Jasenova, od centra za obuku pripadnika žandarmerije Ministarstva unutrašnjih poslova, počinje za otprilike 5 minuta prvi dan Može biti samo jedan serijala reality show programa BK televizije. Očekujemo da iz onog pravca dođe autobus sa našim takmičarima koji nemaju pojma da ih ovde čeka zaseda. A šta će se onda desiti kada ovde eksplodira nešto, kada bude pala ova jela, vidjet ćemo. Očekujem ih svaki sekund. Dakle, dame i gospodo, autobusom se ne može dalje. Svoje stvari u ruke i okolnim putem po šumama i gorama naše zemlje ponosne, pravac Jasenovo i kamp za obuku žandarmerije.
Interesantno je kako je brzo ono prvo oduševljenje nestalo iz njihovih redova. Osmehe su uskoro zamenila najpre namrštena, a zatim i oznojena lica. 4 kilometra je trebalo preći ni malo naivnim ritmom. Posle nešto više od 30 minuta, kamp u Jasenovu bio je najzad na dohvat ruke. Gospodo, pripadnici za žandarmeriju, polaznici kursa, i gospodo takmičari u projektu BK Telekoma, imam dužnost da vas pozdravim ispred komande žandarmerije. Vaš prvi radni dan je upravo započeo našom dobrodošlicom na onom uzrušenju gore gdje ste izašli iz autobusa. Dalje, posle ovoga ide preslačenje i oblačenje da ne ličimo na jednu civilnu grupu, nego da ličimo na vojnu jednu formaciju koja će stati u stroj s ovim ljudima na podizanju i spuštanju zastave, na obedovanju i tako dalje. O samom završetku projekta, o samom projektu, gospodin Nadoša Milenković, odgovorni čovjek televizije, će nam se obratiti. On će vas upoznati šta od današnjeg dana do kraja, kako će to sve izgledati do kraja i tako dalje. Hvala pukovniče. Pukovnik Radomir Đerić, pukovnik žandarmerije, glavni čovjek za vašu obuku i čovjek koji je osmislio sve ono što će te narednih 15 dana raditi. Nećete svi raditi 15 dana. Već koliko sutra nekom od vas ujutro u 7:30 ćemo reći doviđenje. Već koliko sutra. A o tome ko će biti taj ko će otići, odlučit ćemo večeras. I to će zavisiti kako od onoga što ste radili od autobusa do ovde, pa sve do večeras, do povečeri. Osnovna stvar koju morate da upamtite. Ovde nema demokratije. Ovo nije samoupravljanje. Ovo je diktatura. Kako kažu ovi momci, to mora da se sluša. Ko ne može, tamo je put. Obezbeđeno nam je prevoz do Nove Varoši. U Nove Varoši vas čeka autobuska karta u jednom pravcu do Beograda. Razgovora nema. Za sve i za svako prekoračenje onog što vam je rečeno da uradite, vi to ne uradite, bit ćete kažnjeni na način na koji će to odrediti gospoda instruktori. Među vama razgovora također neće biti. Na cigarete zaboravite. Na nagrade zaboravite. Jedina nagrada koju ćete na kraju dobiti to je lična satisfakcija da ste uspjeli. A uspjet će samo jedan. Danas smo već ostali bez jednog kandidata koji se pokolebao i nije se pojavio jutros. Tako da vas je samo 19. Znači, ostane nam da se zahvalimo još 18 takmičara. Želim vam sreću i ne zaboravite da vam ovde nije toliko bitna i fizička snaga koliko ovo gore. I koliko srce i želja da uspete. Sve najbolje. Gospodine pukovniče, izvolite. Komandiri četa, napred! Pozdrav, gospodine pukovniče. Interventni tim lekara klinike Alave nalazi se ovdje u kampu Jasenovu. Mi ćemo sljedećih 15 dana brinuti o takmičarima, može biti samo jedan. Tu su i kolege iz žandarmerije koji će nam u slučaju nekih većih problema, nekih većih trauma pružiti pomoć, tako da ćemo sve
povređeni i oboleli zbrinuti na licu mesta. Bilo je vreme i da se naših 19 kandidata oprosti od civilne odeće, bar za neko vreme. Ovde imate svi ranac, imate po dve majice. Sve ovo što imate stavit ćete u ove rančeve, to su ovi. Znači, to ćete popakujete. Neki od njih bili su u vojsci, pa im ovo i nije bilo nepoznato, a drugima je to predstavljalo sledeći šok. Uzimate opremu, stavljajte u rančeve i poćete tamo u jednu prostoriju. Momci na stadionu, a devojke u posebnoj sobi u magacinu. Ja sam Aleksandar Janković iz Novog Sada, tačnije iz Kaća kod Novog Sada i tu se prijavio na ovaj konkurs, odnosno za kviz, može biti samo jedan i danas je prvi dan toga kviza, odnosno te obuke što je počela. Prvi utisak je odličan. Bio sam umoran malo kad smo dolazili do autobusa, od puta sve, ali čim sam uniformu obukao i ovaj osjećaj, ovde ljudi puno, vojske, žandara, je super. Prvi dan je krenuo oštro. Očekivao sam ovo, odmah ovako tempo starta. Imao sam maler u startu da dobijem ovaj lošu opremu, pukom jedan opasač, pa sam stavio svoj, pa kaiš i nisam mogu da navučem ovaj zeleni opasač preko ovog svog zbog velike kopče, pa su me zbog toga gnjavili instruktori. Dolazeći u Beograd mislio sam da je to stvarno nešto opasno, nešto strašno. Znači, adrenalin u svojoj krvi bio mi toliko veliki da nisam znao gde idem, šta radim, ali kada sam došao ovde, dolazeći ovde, video sam da je to jedna porodica. Stvarno jaka porodica, gde smo svi za jednog, jedan za sve. Ko će biti prvi, ja to iskreno ne mogu da kažem. Mir! Ajde, ajde! To ćemo da uvežbamo, malo. Namest, ajde! Pripremni deo je namest, a izvršni deo vojno. Grupa, mirno! Namest, ne radiš ništa! Vojno! Odradit ćemo sledeću radnju, postrojavanje po visini, bez obzira muško-žensko. Kandidati su morali da nauče i osnovne strojeve radnje. Postrojavanje, mirno, namestu voljno, a naravno i da se postroje po visini. A tada je pala i prva kazna. Ti krupni, ajme, izlazi, tako. Devojka u drugoj kosi. Prvi, dođi vamo. Drugi do njega, iza njega, stani. Treći, ajmo. Ajmo vas dvojica, dođite vam, prvi, desne strane kolona. Ti ideš ispred ovdje. Korak nazad. Pitaj zadnje koliko je visok. Pitaj zadnje koliko je visok. Koliko si visok zadnji? 174. Ajmo. Prisuta, gospodine instruktore, visok sa toliko i toliko. Prisutan, gospodine instruktore, visok sam 174 cm. Kak zoveš? Prisutan Ilić Vojkan. Šta da vam kažem, do samog početka nismo se nadali šta će da bude i kako, sve se držalo i neizvesnosti. Tako da nismo ni znali šta nas očekuje ovde. U bilo kom pogledu, znači. Na komand! Nalim! Ra! Nice!
Ne radi ništa, objašnjava! Kad ponavljaš čizme i okreneš glavu u levu stranu, treba da vidiš kolegu četvrtog u grudi, računajući sebe. Dalimo, daj! Ne okrećete se, ne okreći telo! Či ne okrećeš telo, samo glavu! Mir, dao! Ostav! Čim je ostav, vraćamo još jednu. Ajmo, dvajs komanda! Ajmo da ih zagrijemo! Ajmo, sklek svi! Brže! Ajmo! Moje brojanje! Ne radio moje brojanje! Pozicija sklek! Nula! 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 Ti ostav, gore! Ponovo! Da kažem nula, vi kažete nula i odradite sklek! Nula! Nula! Jedan! Jedan! Dva! Dva! Tri! Tri! Četiri! Četiri! Pet! Pet! Šest! Šest! Sedam! Sedam! Počelo je jako zanimljivo, prepad na autobus, pešačenje do kampa, što mi se jako svidelo. Nisu nam dali ni malo predaha, odmah je počelo sa jako teškom obukom, strojeve radnje, dosta kažnjavanja, sklekovi i sve to. To je ono što sam očekivao, znao sam da će biti teško, znao sam da će uslovi biti ovakvi, ali spreman sam za to i mislim da ću izdržati. Na svaka vežba je teška na svoj način. Znam da moram dalje i siguran sam da mogu dalje. Potrudit ću se još bolje. Ne razmišljam da odustajem. Daću sve od sebe. Evo i njihovog prvog stroja. Pravi trenutak i pravo vreme da dobiju i MBS-1 znamenja. Neki se srećo. Da ga zdravo nosiš. I za tebe važi da je dobar pripadnik. Da uspeš. Jeste vi kolega? Ne. Znači prvi put u stroju uniformi. Pa kako izgleda? Lepo. Vidjet ćemo. Šta je sa Ljudom? Ide, trenira se. Trenira se. Dobro. Dosta su ti stavljali medalje. Vesnica! Na grudima ponela. Može biti samo jedan. Vi ste? Ne, ne, ti si Dunja. Šta radi Dunja? Trči maraton, je sve živo. Samo maraton? Maraton. Jel se živi samo maraton? Pa ne živi se, radi se. Svašta pa malo. A ovaj projekat? A ovaj projekt vidjet će. Teško. Šta znači ovaj projekat za tebe? Pa znači mi puno, htjela sam da idem u žandameriju. Tata mi je vojno lice, pa da vidim da li mogu njegove stope da nasledim. Evo imate priliku kroz ovo 15 dana rada. A znate za tih 15 dana da ćete najmanje biti suvi? Znam, jasno mi je sve. Jasno ti sve. I hoćeš da se kušaš. Sve u životu valja probati što je. Dobra je prilika. Ja ti srca želim. Hvala. Bilo mi jako lepo kad smo krenuli. Pričali smo većini o tako ratišnim stanjima. Kad smo stigli ovde, tek sam videla kako je. Mogu da samo priznam da sam se jako uplašila, da je teško. Nedostaju mi svi, pa čak i roditelji, prijatelji. Ponekad se na njih naljutim, a sad vidim koliko je teško biti daleko od njih. Jako, jako je teško. Sve u glavi. Baš mi se sviđa i odlično je. Možda sam u neku ruku i ovaj pronašao sebe. Ovaj volao bi ovo da radim. Pa, makar i ceo život. Ovo sam i očekivao. Mislim, mnogo je drugačije od vojske, ali upravo to je to. Kandidati su iz Beograda krenuli oko 10 časova ujutro. Vozili se 5 sati do Jasenova, prepešačili 4 km do kampa, radili sklekove, opremali se, zadužili na oružanje, ali nisu jeli. Nadi, stop! Grupa, napred! Vrš, ven, leva noga! Aj! Bravo, brzajmo, mala deva pisa florom! Otaj korak! Otaj korak, nastojanje metar i deset,
Ne gubi korak! Po starom žandarmerijskom običaju, pre večere sledi takozvani aperitiv. I to posle spuštanja zastave. Osjećam se umorno, tek je prvi dan, znači bit ću sve odmorniji. Čekam u WC, dinam jedno 3 sata, još nisam otišao, ima vremena i to. Nemam planove, plan mi je dan za danom da izdržim i vidjet ćemo. Računao sam na to i računao sam da će biti teško i računao sam da će biti još teže. Smatram da, s obzirom da je prvi dan, da su nas možda malo poštedili. Nisam znao da će da bude baš ovoliko teško, ali šta je tu je, moramo da idemo dalje. Moramo da se borimo, moramo da napredujemo, jer smo sami to hteli. Noge na širine! Širine ramena! Jer je vaše mesto! Gospodo! Ovo se zove aperitiv, pred svaki obrok. Kad su nas sačekali, otprilike znala sam da će da bude tako neko postrojavanje i od samog dana sam znala, od danas sam znala da će da bude odmah rad, sklekovi, ne znam ni ja. To je to otprilike. Znala sam da će mi sve to očekuje jer ne znam ni ja. To je to. Ajmo sklek! Ne pričaj! Ne vola pričaj, gdje ću vas čuvat! Hej! Šta je to galano? Komandiri vodova, ajde tu. Ko priča? Sredi žil. Skupi noge! Zategni se! Pogled pravo! Pravi dupe! Pogled pravo! Pravi telo! Zategni telo! Pogled pravo! Nadala sam se da će da bude mnogo, mnogo lakše, nije uopšte lako, dosta su strogi prema nama, ko zna zašto je to dobro, možda je to dobro za nas. Teško mi je bilo, zato što sam cele noći putovala, nisam spavala, čim smo došli ovde nismo se nadali da će odmah da nas dočekaju na taj način na koji su nas dočekali. Fizičke vežbe pre svega su korektne, ali treba dosta izdržljivosti. Fizički bol brzo prođe! Ja tokom prvog dana dobro izdržavam sve napore koje instruktori žandarmerije zahtevaju od mene, a takođe isto dobro izdržavaju i svi ostali kandidati koji su sa mnom. Nema bola! Inače, podnosim lako trčanje, sklekove. Mislim da fizički mogu izdržati, a psihički će biti jako teško. Diži! Dan biće da lepi stvarima bolje, fizički! Prolazi! Ali bol u glavi! Nikad! Davaj, davica, kiti! Nula! Nula! Bolje! Jedna kolena! Diži šest! Ajmo se, Joli! Daj, daj! Opasače oko tela! Biće izuzetno teško, žuljevi na nogama su se već pojavili. Vežbe su sve teže i teže. Kazne su takođe sve češće. Instruktori su veoma ozbiljni prema nama. Vidjet ćemo šta će biti.
Diši! Navest u vojno stani odmah! Prvi znaci umora pojavili su se na njima još pre par sati. A kako li im je tek sada? To se najbolje videlo na njihovim licima. Kako zoveš? Pistan Darko Gordić. Dakle si Gordiću? Iz Požege. Kako zoveš? Pristan, gospodin Stutmer. Tanić Dalibor. Dakle si, Dalibore? Iz Inđe. Kako zoveš? Prisutan, gospodine instruktore, Aleksandar Janković, Novi Sad. Kako zoveš? Prisutan, gospodine instruktore, Capić Srećko. Dakle si? Iz Požarevca. Kako zoveš? Prisutan, gospodine instruktore, Marija Milenković. Dani Miro! Dakle, od samog početka su startovali veoma ozbiljno. Iskreno nisam očekivala takav nivo ozbiljnosti. Možda zato što ranije nisam ni znala toliko o žandarmeriji. Kak zoveš? Nenad iz Dunja. Dani Mirno! Dani Mirno! Možda odustanem. Nisam, mislila sam da sam spremna, ali u stvari priča nije priča. Treba doći i videti u stvari šta je ovde, kako je ovde. Treba jedan dan izdržati. Mi smo došli ovde, jako je naporno, umorni smo. Stroge su jako mere što moramo da poštujemo. Greška jedna, rade svi. Tako da je jako teško. Dani Mirno! Navest, vojno! Objašnjava sledeću ranu kretanje. I stava Mirno na desno, kad kaže napred marš, leva noga ide i kreće. Mirno, napred, marš! Zaustavljanje! Grupa, stoj! Pod levu nogu. Grupa, desno, stoj! Iskorak leve noge i desno privlačimo. Stajemo mirno. Od samog početka su krenuli žestoko sa nama. Znači, disciplina, odgovaranje, sve je bitno kako misliš, šta govoriš. Traži se potpuna uključenost u celokupnu situaciju, što zahteva da i pored umora budeš spreman u svakom trenutku, u svakoj akciji, ma koliko da te boli telo ili više ne znaš od ogromnog bola šta te boli. Slušaj moj naglasak! Kaže leva, znači da je leva noga, a put. Leva! Hvataj Rito! Evo sad ja nemam predstavu koliko sati, mislim da je negde oko ponoći ili 11, tako nešto. Umoran sam. Imao sam samo jedan obrok danas. Gladan sam. Ali, preživjet ćemo ovdje. Kako zoveš ti, polaziče? Kako zoveš? Prisutan, gospodine instruktore. Milić Goran. Jedan! Dva! Jedan! Dva! Dva! Ajmo, sklek! Nula! Jedan! Prijavila sam se za ovaj kviz, kao i većina, da testiram svoje psihofizičke sposobnosti, da se upoznam sa svim ovim što ovde rade pripadnici naše žandarmerije. I jako je teško, vlada strašan rad, red i disciplina, svaka greška se kažnjava, tako da je disciplina pod broj 1, potom psihička spremnost na drugom mestu, a zatim i fizička spremnost
koja je takođe jako bitna, ali nije presudna u svemu ovome. Idemo dole, svi u skleku smo i ležimo sada. Sledeće šta radimo. Leva ruka, napred. Desna noga. Isto, polusavijeno. Kad kaže gard, spremni. Gard, ustajete gore i stajete u stavu kako ste ustali. Ruke napred. Kad ustajete gore, vičete, jaaa! Pozicija, mačke, isto idemo dole. Gard, jaaa! Ajmo da probamo. Ustajite svi gore. Ajmo levo i desno, malo se raširite, da se ne udarite. I radimo lagano. Kaže, pozicija, pozicija mačke, idemo dole. I ostajemo dole. Pozicija mačke, ajmo dole. Znači šta smo rekli, desna noga. Desna noga. Ruka isto, vala. Tako. Ništa u životu nije teško ako se može i ako se mora. Znači, ako hoću nešto da postignem, moram nešto i sebe da dam. Ja! Znači tek kad ustanete gore i stanete, vi ćemo gore. Pozicija mačke. Ja! Pozicija mačke. Ja! Dobro, izduvaj malo. Što se tiče ovih ovdje instruktora, evo, ništa nije, znači, posebno. Sve je fair i korektno, znači, ko sluša, znači, za njega nema problema. Znači, sve se odnosi na psihičkom planu, prilike. Kandidati najzad kreću na večeru, ali ne znaju da je skoro neće ni okusiti. Kandidati najzad kreću na večeru, ali ne znaju da je skoro neće ni okusiti. Stavite kapu, kapu stavite u desni džep. Desni džep pantalona. Sačekaj redom, uzimaj sleda ti sleda, nije. Sačekaj, gde ćeš? Sačekaj. Da uzme sve što ti sleduje na liniji. Dolaz, ajmo dalje, nema više ništa. Ima jabuka ovde, sačekaj. Uzimaj, po jedan pače, hlep, hlep. I idemo za stol. Baš jest teško i naporno, ali volim ja to. Volim ja to i super je. Kao što sam rekao na početku drila, kod nas nema hvala. Bez obzira šta instruktor uradio, pomogao vam, nema hvala. Tako da večeru, što sam rekao, zaslužili ste. Možete da sedete i da počnete sa jelom. Sedi i počni sa večerom. Za vreme večere, doručke, ručka, nema priče.
Petera, traje veoma kratko kodar. Niste stigli. Gde ti je kapa? Dali kapu! Zato ćemo sad da polovimo neke vežbe, pa da vidimo, krenemo na večeru. U desnu stranu, razmakri se, ajmo u desnu stranu. Brze! Nadam se da ću izdržati svih 15 dana i biti pobjednik, naravno. To mi je cilj zbog čega sam i došao. Jedan je tako, ne bi bio ovdje sigurno. Sada konkurencija je jaka, nadam se da ću uspjeti da ostvarim cilj koji sam pre polaska planirao da uradim. Tiče toga da li ću izdržati, iskreno govoreći ne znam. Ja ću da se potrudim, ali poznajem sebe jako dobro i ponestajem snage, moram priznati. Neću da diram pušku bez doza. Otpala su mi kolena. Moram da se vratim da sklopim pušku. I valjda će biti kraj za danas. Otpala sam na trčanju. Tu sam slaba. Šta smo još radili? Dobrodošlica je bila baš dobra. Ono pešačenje. Još sam pod utiscima, ne mogu više ništa ni da kažem. Samo da sam mrtva umorna. Sada razmišlja moj drugoj koji sad u toplim doma ima ono, gledaju seriju neku. Uvali se u krevet, piju su kića, ja sad treba napolje da se vratim ispred ovog objekta i da se smrzavam na ovoj planinskoj hladnoći i da rastavljam pušku. Sve prvi dan. Treba izraditi 15 dana. I smrzla sam se. Sutra je novi dan, ko zna šta nas sutra čeka. Novi napor. Novi sklekovi. Nove vežbe. Novo javljanje. Jednostavno, jako je teško. Ceo dan smo ovde. Bukvalno smo putovali, nismo se ni odmarali. Naporno je. Naporno je. Mora se imati bistra glava. I moraš puno da želiš ovo, da bi ostao. Momci! Rečeno je da nema priče između vas. Dobili ste slobodno. Da sredite vaše kasete, ali nema priče. Između sebe nemojte pričati. Inače, nastavljamo dalje rad. Vidite. 15. 16. Dođi ovdje da se pridružiš. 18. Nije smešno, ne bi ćeš da radi. 20. Gladni i umorni.
jedni puni dilema da li ostati ili otići, a drugi pitajući se da li će sutra biti prozvani i poslati kući. 19 kandidata otišlo je na svoje prvo povečerje u Jasenovu. Krevet! Dame i gospodo, učesnik MBS 1, Maja Lukić. Hvala. Maja, dobroveče. Dobroveče. Spomenuli smo te već jednom u emisiji. Samo da razjasnimo, dakle, ti si 20. finalista. Finalista koji se to nije pojavio onog prvog dana takmičenja. Ali pre nego što se posvetimo tome, ajde predstavi nam se ukratko. Ko si, šta radiš, čime se baviš u životu? Kao što smo čuli već prethodno, znači zovem se Maja Lukić, imam 26 godina. Rođena sam u Šapcu, već skoro 10 godina živim u Beogradu. I radim dosta toga. Studiram farmaceutski fakultet koji privodim kraju. Studiram management na Megatrendu. Uz sve to radim kao stewardesa u kompaniji našoj nacionalnoj JAT Airways. Šta još reći? Član sam ENSE, udruženje naprosečno inteligentnih ljudi sa IQ-om preko 148, što čini 2% populacije. I ono što je možda najinteresantnije za sve ovo jeste da sam se bavila tekvondom 8 godina tokom svog osnovnog i srednjeg školovanja i da imam crni pojas. Maja, ti si se prijavila s kojim ciljem i zbog čega si se prijavila za učestvovanje u ovom reality show programu? Neposredno pre nego što je krenula reklama za čitav reality show MBS 1, gledala sam na Discoveryu Navy Seal Survival show, isto reality show. I sve je to bilo interesantno. Za mene je bilo vrlo interesantno postati deo te zabave, sam se zabaviti. S druge strane, staviti sebe u poziciju jednog vojnika, policajca, pripadnika žandarmerije i proći ono što njihova psiha prolazi, kroz šta oni prolaze, šta razmišljaju dok to rade. Iznad svega, to je izraz lične satisfakcije. Dokazati sebi da mogu, da sam jaka, da sam psihički dovoljno spremna i da je moja i psiha i telo dovoljno spremno da izdrži takav napor. I u redu, prošla si selekciju, prošla si polufinale u Makišu i došlo vreme da se dođe u finale. Šta se desilo, zbog čega se nisi pojavila onda? Ja sam se vrlo, vrlo kolebala, bukvalno do posljednjeg trenutka. Vagala sam šta je najbolje za mene u tom trenutku da uradim. Čovjek nekako, mislim, razlozi su potpuno lične prirode. Čovjek mora izabrati put koji će da sledi da bi postigao svoje ciljeve. Ja sam odlučila da je u tom trenutku za mene najbolje da ipak izostanem i da se posvetim nekim drugim stvarima. I izabrala da radim u to vreme nešto potpuno drugo. Sada kada sam videla sve ovo, krivo mi je jednim delom što nisam bila sa drugarima i što nisam iskusila ono što obični civili neće iskusiti u svakodnevnom životu. Ali s druge strane i dalje sam zadovoljna svojim izborom i mislim da je tako bilo nekako najpametnije za mene. Pretpostavljam da ovde u studiju Beka televizije gde ima ljudi iz Policijske akademije i ljudi iz civilstva ima i nekoliko ljudi koji su sigurno spremni da postave neka pitanja. Ovo ti je možda poznato lice. Naravno. Mladen Đurović, je tako? Đurović, jeste. Mladene, postavi pitanje, poslijemo da te predstavimo. Tokom testiranja, koja ti je vežba bila najteža? Najteža vežba mi je bila četvrta, kolutovi. Dva koluta napred, dva koluta pozadi. Zašto? Zvuči banalno, ali posle sklekova trbušnjaka, leđnjeg trbušnjaka, telo je već dosta iscrpljeno. Sunce, dosta smo već umorni. A to je vežba u kojoj se zahteva jedna velika koncentracija, koordinacija izuzetna. I mislim da je to bila prelomna tačka u psihi svakog kandidata, izdržati, proći, mogu, ne mogu. Meni je to bilo lično najteže. Da, ja ću samo kažemo da je Mladen Đurović također bio jedan od naših učesnika, jedan od polufinalista. Sklop čudnih okolnosti doveo do toga da ipak nije otišao u finale, ali siguran sam da ćemo se gledati u finalu sljedeće godine. Još neko pitanje? Evo još jedan koji ovako klimne glavom. Izvoli. Student Erceg Nemanja sa Policijske akademije je želio da te pitam da li se osjećaš, da li osjećaš neku izdaju prema svojim drugarima zato što se nisi pojavila? Ne. Mi smo se tek upoznali, praktično smo se videli dva puta pre
nego što smo trebali da odemo. S druge strane, da je reality show bio tipa kao, na primjer, show što postoji na MTV-u, Real World, gde kandidati treba da budu kompatibilni u smislu da dopunjuju jedni druge, verovatno bi se tako osjećalo. Ovo je strogo bilo nešto individualno, svako je trebao da da svoj maksimum i praktično da se takmiči sam sa sobom. Mislim da moja niti podrška, pomaganje, odmaganje ne bi bilo nešto uopšte što bi uticalo na njih. Reci, Majo, koliko su tvoji roditelji bili upoznati u sve ovo? Drugovi, prijatelji, o tvoje prijavljivanje od samog početka? Što se tiče prijatelja, prijatelji su rekli da, to nam liči na tebe. Bilo bi čudno da se nisam prijavila. Što se tiče porodice, bio je veliki šok. Bio je veliki šok jer moja porodica je potpuno u nekim drugim vodama. Uglavnom je to strogo fakultet, jedan potpuno drugi način života. S tim što i nemam neke sportske istorije u porodici, tako da to niko nije razumeo u početku. Naišla sam na jedno veliko neodobravanje, ali već posle kratko vremena kada su krenule da izlaze intervjue novinama, slike, kada sam ja njima to objasnila i tako dalje, dobila sam njihovu i podršku i njihovo priznanje tome što radim, što mi jako mnogo značilo. Tako da, sem tog početka koji je ovako malo bio zategnut, sve se dobro nastavilo. Dame i gospodo, Maja Lukić. Majo, hvala ti puno što si bila sa nama. Sve najbolje. Hvala. I da, to je bilo sve što smo vam spremili za večerašnju treću emisiju prvog srpskog reality show programa. Može biti samo jedan, ali pre nego što vam poželim laku noć i doviđenja, samo da pitam naše goste, da li im se svidela večerašnja emisija? Jeste! Molim? Jeste! Bravo, hvala vam puno i budite sa nama sljedeći četvrtka u 21:30. Doviđenja do tada. As a man, they start.